gib mir ein Kilo Kaffee und einen Stapel Würfel. Wie hoch ist das Gehalt und ob es eine Versicherung gibt? Šta je ta zemlja? Šta ti radiš? Čupam pa sadim, učim njemački. Ti učiš njemački? Šta će tebi njemački? Da mi je samo znat. Šta će mi njemački? Šta će mi njemački? Valja ić, ženska glavo. Valja ić. Vidiš da su retardi opet izglasali SDA. Pametnije bite bi bilo učit njemački i ne gledat one serije. Valja ić. Vidiš da svako pametan se kupi i ode. Da živi normalno. Samo retardi i SDA glasači ostaju. I ovi ratni profiteri što su se povaljali u institucije pa glume nešto po kafama. Zvala nas je šefa na prilog. Čuj to. Ja. Otišao im Damir jučer gor u Njemačku, pa viće dušte. Damir, pa Damir je meni pokazao ovu aplikaciju. On ti je tamo, u Muncenu. Tam živi kad je skoro čitav život. Čitav jezik čovjek naučio preko ovog. Ja ga baš pitao i malo šta. A kakva je aplikacija? Gdje da vidi? Pa evo, Hi Native se zove. Može preko kompjutera i preko mobitela. Traži i ti srbala na ovo nadramit na mobitel. Ma deba, šta će mi to pomoć? Ljudi kurseve plaćaju pa jedva nauči. Pa plaćaju kad su budale, bolan, gledaj ovo, Damir naučio čitav jezik preko ovo. Gledaj ovo, uzmiš ovdje, prvo se registruj, pa sad. Gledaj sad, prvo se ovdje registruj, znači možeš preko maila, možeš Facebooka, Twittera, Boga, znači ćemo ovdje Facebook. Evo, idemo preko Facebooka tvog sad, nastavi kao Hani, i sad ovdje da bereš koji je tvoj jezik, znači tvoj je Bosnijan. Evo, da bereš tu Bosnijan, odeš dol, koji te zanima, zanima nas, njemački, German, evo. Inači ti si gor fluent, dol si beginner. I ideš from country, region you know well. Znači, koju državu znaš dobro, znam Bosnu. Eto što da znam. U koju državu zainteresovan, zainteresovan sam u Germaniji. Eto ga, u šta ću drugo biti zainteresovan. I vidiš odmah tvoja slika, tvoj mail, sve tu tvoje. I odeš samo signup. I evo, sad si ti tu, znači registrovana, odeš ovo next, isklikaš. Tu neke upute za početak, šta ja znam, i start now. I sad ako hoćeš saznat kako se nešto kaže na njemački, odeš samo ovdje ask, brate, i ovdje dole, znači možeš pitat na više načina, mogu ti čak ljudi i da ti izgovore kako se to kaže. Evo, odeš na primjer how do you say this, i odeš ovdje, znači u German kako se kaže. I kažeš ovdje, dajte mi kilu telećih rebara. I odeš do fino ask. I evo, question about German. Kako se kaže na njemačkom, dajte mi kilu teleći rebara. Teleći rebara? Pa tebi samo neke slokat šta god. Pa moram kad odem tam u mesnicu otići da kupit nešto da jedem. Kako ću im objasnit, dajte mi teleća rebra, ha? Pa digni majicu i pokaži. Ma nemoj. A od tako i jaja kuhovat. Idi materi ti prišla na tam televizor. Idi, nema me nervira, hajde. Uglavnom, Ešefa nas je zvala večeras, a ti si trebaoš okupat, jel smrdiš jel do ogradi. I promijeni trash, ne mogu ni zamisliti kakva je situacija u gaćama. Zadovoljavajuća. Sve dok mi ništa ne svrbi, dobro je. Gade, gadni. I kad ćeš raskovat onu paletu? Naš otka stoji napolj. Nema potrebe. Nema potrebe nikakve. Pa stoji 3 mjeseca, pokisnut će opet. I može da stoji još 20 godina, ništa joj neće biti. I nema me nervira, pusti me da učim. Ne makar uzmi nazov. Ja vičem Ešef i nazvat ćemo dok vidimo. Pa normalno da ću nazvat. Da im se ima kad meso odmrznut. I da ima kad mezu nasjeća. Ne, mi dođemo. Jo, jeste nas iznenadili. Nisam ništa stigla napraviti. Meni prosta priče tu. Nisi stigla. Gdje je broj? De, hajde, ne budi bezobrazan, konjino. Što sam bezobrazan? Pa ti izgorela dešafe! Svaki put joj govoriš da nemoj ništa pravi, da sjedi, eto, mi došli na kafu samo. Pusti je, nek pravi! Imam ja vremena, pa neću vam nikom pobjeć dok se ispeče, pusti je! S kojim ja gladežom živim? Ti bi bio u stanju rođenu mater pojesti. Puti, zvoni, nemoj da tebe pojedim. I da prestam to trljati više, ba, ideš mi na živce. Ha, halo, halo, Sakibe, Selam Alejić, kako je? A na poslu ti, jel, neke, brate, samo radi. Ne kažu džaba stari ljudi, ba, ko radi ne boji se glad.
Ja, jest. Nego konta li mi onaj doć na prijelo malo, pa reko da se najavim. Pa ne znam, eto, za jedno sahate to ako vama godi. Ne znam ništa ne pravi. Doćemo za sahat, eto, ako ima bujruma. Ma nećemo na večeru, pa nemojte se zahmetiti. Ama nemojte radi nas, mi bi samo na kavu. Hajde, eto, ako hoćeš, nije belaj. Ma nije be, eto, ja. Ma kakvi pit, ljudima, ban petak, čovječe, danas, ma nema šanse. Ma nema teorije, ne dolazi u obzir. Ma da... Jel? E, ako je od tvojeg oca rakija, more vala po jednu, da popijemo makar gorli ja i ti zajedno, ako Bog da. Jes, brate, jes. Hajde, vidimo se onda za jedno sahat. Hajde, poselam na post. Hajde. Čača, te jebo to! Što je bilo, što se deriš? Viče, hoće roštilj da upali. Pa ti što čovjeka džaba zahmetiš, čovjek s posla dolazi. Ti, grahušo, ni jedne. 3 dana jedem, onaj grah, kurca mi svira ko formula. Nek iznese, i ja njemu iznesem. Da ne možda popio kafu i otišao kući. Ja sam na birovu, a on je, boga mi, radi u babinoj firmi. I treba da iznosi. Pa stid me više ženi. Kad god dođem, ona iznosi svega. Pa ako te je stid, onda ti se fino najedi i izvinio je se kasnije. Nije, majko draga, onda nađi. Šta ću po nje ženi zamotat? A ti se idi okupa. Gib mir zvej cvaj helden. Helden. Kako se kaje meza u pičkom? Što misliš da ponesem pola kile granduše i ovu milku? Pa jesi ti normalna, da mi reci. Da mi reci jesi normalna. Što? Šta? Ostavi to u frižder, nemoj da skočim na tebe. Milku i grandušu nositi. Stavi one dvoje štapiće i teglu pekmeza. Pa daj prokletinju, šta je? Čovjek hoće roštilj da upali, a tebi žao čokolade ljudima da ponesem. Nije mi žao, samo ti kažem da ideš ostaviti to u frižder. I nemoj više biti naporna, čovječe Bože. Idi mi nađi gaće da se okupam za čas. Gib mir, ein, die, an hanger, dieses, falszen, Svejns zutel, ko da učim dovu, a ne njemački jebote proha. Eno ti ono tamo kupatilo. Hajde izlazi iz sobe više, udubio si seću se djeći tu. I dobro se istrljam. Joj, ako te ja istrljam. Ako te ja istrljam. I stavite gaću odmah u mašinu, ne mogu ne zamisliti smrada. Hoš pomir se? Ča ću svom darim da pomiriši. Dok se skupimo, bit će nas i bilijun. Mrzi me hiljada, a boli me jetra. Mene voli moja mala Petra. Islamija, najjača smo familija na Balkanu. Imamo armiju već formiranu. Braćale, sestraćale, dobro znaju. Da je hejterima došlo vrijeme kraju. Mi smo armija. Mrzi me hiljada, voli me milion. Nema veze, bit će nas milion. Mrzi me hiljada, voli me Petra. Bitno da je tu moja mala Esma. Mi smo armija. Mi smo armija. Naj-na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 -
na Balkanu. Imamo i uveć podirano, kidare, djecu, ljudja, dobro znamo.
treba dislajka. Vrijeme kraju. Islamija. Kako si u tuberu prodata dušo. Koga si slušao, gdje sve ušao. Islamija. Vrzi me hiljada, voli me milion. Nema veze, bit će nas i bilion. Vrzi me hiljada, voli me kurac. Bitno da mene mala Petra voli. Vrzi me hiljada, voli me milijarda. Usmar mi je. Ajde, spremna, evo ja gotov. Čekaj da se malo našminkam i počeš da. Ajde, bala, ne ideš na mis svijeta jebot. Moram se sredit. Pa šta će ti tolika oprema, bog, te ko da mijenjaš gezojzne u golfa? Šta ti ovo, mater? Šta ti ovo, hajde? Za oči. Za oči. Dobro, za oči. A ovo, zašto je ovo? Isto za oči. Isto za oči. Pa koliko imaš ti očiju? 15, jel? Koja je razlika sad između ovo dvoje? Hajde, koja je razlika? A koja je kod tebe razlika rama u kompjuteru? DDR3 i DDR4. Pa eto, i ovo je dedeš za jedno oko, dedeš za drugu. Hajde, izlazi više napolje, kreći. Ostavi, upadim svjetlo, nek misli da smo kod kuće. Ostavit ću, hajde, izlazi više.